Da li se tebi sviđa Molly? Wow. Da li si nekada nešto ukrao? Da li si ikada probao cigaretu? Ne. To je laž. Detektor je pokazao da je tačno. Zdravo društvo, danas imamo opasan video za vas. Sigurni smo da će vam se svideti. Zato što danas na kampus donosimo pravi detektor laži i bit će zanimljivo kao predstavljanje letnje mode. Sad ćete saznati pravu istinu, zato što ćemo biti podvrgnuti detektoru laži. Odgovarat ćemo na najzeznutija pitanja. A ako ostavite puno lajkova na ovom videu, budite sigurni da ćete dobiti i nastavak. Zato lajkujte ovaj video odmah, a mi počinjemo! Zapamtite, ne možete pobediti detektor laži. Pa, ko želi da krene prvi? Neka Kamil ide prvi. Da, hajde Kamil. Okej, da uradimo to. Okej, Kamil. Pre nego test počne, moramo da kalibrišemo sistem za tebe. Odgovorit ćeš na par jednostavnih pitanja, jesi spreman? Da. Da li je tvoje pravo ime Kamil? Da. To je tačno. Da li upravo gledaš u zid? Je li zelene boje? Ne. I to je istina. Da li ti voliš što si bloger? Da. To je laž. Rekao sam vam. Kamile, šta radiš ovde? Ma da, nešto je pokvareno. Da pitate opet pitanje. Mogu opet da te pitam? Da, pitajte. Mislim da mašina ne radi. Da li voliš što si bloger? Da. To je laž. Kamile! Idemo mi odavde. Nisam to očekivala. U redu, sljedeće pitanje. Da li si ikad bio ljubomoran na nekoga sa kampusa? Ne. To je istina. Ako sam bio ljubomoran, to je bilo na dobar način. Kao srećan sam zbog nekoga, na primjer Pazla. Za Gabi, za Stef, za Aminu. U redu, sljedeće pitanje. Da li misliš da imaš više privilegija od ostalih jer je ovo tvoj projekat? Ne. To je istina. O, čoveče, mislio sam da te ima tu. Ja i ostatak kampusa smo jednaki. Kampus je jedna velika porodica. Da. Da, ali se ti najviše pokazuješ. Ne, društvo, vi se pokazujete, vi košarkaši. U redu, sljedeće pitanje. Jesi li ikad probao cigaretu? Da. Šta? To je istina. Dođavola. Wow, kakve gluposti. Amina, molim te, nemoj reći mami. Molim te, u suprotnom izbacit će me iz kuće. Amina, jesi li ti znala za ovo? Ne, u šoku sam. Mile, nismo očekivali to od tebe. Reci nam, koliko je to davno bilo? Pa, bio sam dosta mlađi, gluplji. Uhvaćen si. Amina, molim te, nemoj nikom da govoriš ovo. Zar ne misliš da će tvoja mama gledati ovaj video i saznati istinu? Onda nek se svi subscribe-uju, da me ne bi mama izbacila iz kuće. Kamile, mislim da kada se ova epizoda završi ćeš imati ozbiljan razgovor sa mamom i tatom kući. U redu, sljedeće pitanje. Da li bi voleo da Simona napusti kampus? Da. To je istina. To je sve zbog tvoje ljubavi, Mandy. To je zato što se ti svima petljaš u posao. Naprimjer, zabranila si mi da spavam u slačionici. Ja sad treba da te volim zbog toga. Pa ti kršiš kampus pravila. Pusti me da spavam. Pusti me da spavam, Simona. Pusti me da spavam. Hej, Benz, a tebe je li nervira Simona? Ne, ona me uopšte ne zanima. U redu, sljedeće pitanje. Da li bi napustio kampus za milion dolara? Da. I to je istina. Šta? Rekao sam ti, ja ne bih napustio. Društvo, milion dolara. Uskoro završavam sa školom. Pare te neće čekati. Zar ne bismo svi uradili isto? Ja bih uradio isto. I ja bih. I ti isto. Gabi sigurno, trebaju kafe.
Vidite, Pazali i Gabi me podržavaju. Mi to ne bismo uradile. Kampus nije na prodaju. Kampus je jedna velika porodica. Ne, nikada. Hej, Ben, šta bi ti izabrao? Milion dolara ili kampus? Ma zaradit ćemo mi milion na takmičenju. Bolje da ostanemo na kampusu. U redu, sljedeće pitanje. Da li si zaljubljen u Molly? Wow! Da. A? I to je istina. Šta? Društvo, to uopšte nisam očekivala, iskreno. Čoveče. U redu, sljedeće pitanje. Imaš šanse. Pa... Ja mogu da odgovorim, ali kad ja budem na redu. U redu, Kamil. Posljednje pitanje. Jesi li spreman? Da. Da li si lagao dok si odgovarao na današnja pitanja? Da. I to je laž. Wow. Znači sve je bilo iskreno. U redu, Kamil, hvala što si odgovorio na sva pitanja. Nadam se da neće biti problema zbog cigarete. Hvala, i ja se nadam. Odgovorio sam najbolje što sam mogao. Kamil, super ti je išlo ovo odgovaranje. Aha, pogotovo sa cigarama. Pa, ko će sljedeći? Pa, mogu ja. Ja nemam šta da krijem. Hajde ti, Amina. Srećno, Amina. Društvo, iskreno, ja sam malo nervozna. Ja sam prvi put na poligrafu. O, ali nemam šta da krijem. Jesi li spremna da odgovoriš na sva pitanja? Da. Ovako, da krenemo sa prvim pitanjem. Je li tvoje pravo ime Amina? Da. I to je istina. Da li voliš svog brata Kamila? Da, volim. I to je istina. O, to je to. Čestitam. Hvala, hvala. Kako da ga ne volim? Pa to mi je brat. Obožavam ga. On je dobar prijatelj. On je mnogo dobar brat. I dobar glumac. Glumac? Amina, ja nisam tvoj brat, ja samo glumim. Oooo. Tvoji roditelji su me uposlili. Kako to? To je... Da. U redu, sljedeće pitanje. Jesi li spremna? Da. Da li si ikad išta ukrala? Da. I to je istina. Ali ne znamo šta je ukrala. Koja je suma? Samo... Mogu čak i da vam kažem šta sam ukrala? Hajde, reci nam, znati željni smo. Kamile, čak i ti ovo znaš. Ja znam. Mislim da je na Tajlandu. Na Tajlandu, da. Ukrala sam sad kiše. Kidnapovala avion. Pa, ne znam baš cenu, ali bili jako malo. Sigurno ništa skupa. Da li se kaješ zbog toga što si uzela? Da, bilo me sramota. U redu, sljedeće pitanje. Da li te jedna od navijačica nervira? Ne. To je laž. Wow. Opa, kako sam to već znao? To sigurno nije, Stef, da budemo iskreni. Da, neko je od nas. Ne znam, volim vas sve. I niko te nikad nije nervirao. Pa, Stef može da bude malo naporna. O, znači ima, Stef. To se desilo jednom, ali nikad više posle toga. Dobro, možda 5 do 10 puta. Dobro, 15, 20, pa da, to samo malo. Ništa ozbiljno, jednom se desilo. Eto vam, drugari. Ponka, spremi se. Uskoro je tvoje mesto slobodno. Ja sam uvek spremna. Pa, sljedeće pitanje. Sačekajte sekundu, malo mi se znoje dlanovi. Jesi li nervozna? Pa da, zapravo mnogo. Ok, idemo na sljedeće pitanje. Da li ti smatraš Stef za najbolju prijateljicu? Da. I to je istina. Eto, vidite. Čoveče, šta to ima da se dokazuje? Ja sam znala da je tačno, Stef. Nisi više navijačica, ali si mi i dalje najbolja prijateljica. Ti me nerviraš. Nisi više u navijačkom timu. Ali i dalje najbolja ali prijateljica. Ali si i dalje moja najbolja drugarica, da. Mogu li ja da dobijem uniformu i pompomse? Ne.
Ja mogu da popunim mesto, da budem sigurno deo vašeg tima. Okej, posljednje pitanje. Pokušaj biti iskrena. Ubeđena sam. O, pokušat ću. Da li bi menjala svoju prijateljicu za popularnost? Ne. I to je istina. Svaka čast. Imam pitanje za Aminu. Amina, da li imaš nekog dečka izvan kampusa? Ne. Čoveče, to je dosadno. To je laž. Čekaj, to je bila laž. A zašto ja o tome ne znam? Šta? To ne može biti istina. Amina stvarno nema dečka. Ja ni ne pričam o momcima. Svači mozak u nekom trenutku ne radi kako treba. Možda joj se sviđa neko van kampusa. I možda njen mozak misli da je taj momak njen dečko. Ja ni nemam muške prijatelje. Da, jel imaš ili ne, Amina? Ne, nemam ni simpatiju. Pa imati simpatiju i dečka nije isto. Pa jel ti se sviđa neko? Ne. Pa imaš li dečka ili ne? Ne. I to je istina. Okej. Okay. Evo, vidite. Šta je bilo prvog puta? Neki glupi bug. Pa Amina, nemam više pitanja za tebe. Čoveče, baš mi se ovo svidjelo. Bilo je baš cool. A što, ko je sljedeći? Puzzle! Hajde, hajde, hajde. Pa, Puzzle, krećemo sa jednostavnim pitanjem. Jesi spreman? Da. Da li je tvoje pravo ime Puzzle? Da. To je istina. Da li si ikad piškio u bazenu? Da. I to je istina. To je Puzzle-ova klasika. Puzzle-ova klasika. Puzzle-ov klasični potez. Ali ne u Turskoj, da se zna. Hvala. Da, u Turskoj. U Turskoj je izdržao. Da, u Turskoj sam izdržao. To je Puzzle-ova omiljena aktivnost. Ali u Turskoj je izdržao. To je malo čudno za njega. To zavisi od bazena. Puzzle, kada si piški u bazenu, ali nastaviš da plivaš u njemu? Ne. To je laž. Wow. Uj, to je odvratno. Znači on piški i onda nastavi da pliva. To je stvarno gadno. Da li je istina da te Kamil nekad nervira? Da. To je istina. I on mene nervira. Neću ni da pričam kako je bilo dok smo živjeli zajedno. Vidjeli smo to. Svaki dan su se svađali u sobi. Društvo. Nikad nisam vidjela da se neko svađa svakih 5 sekundi. I posle toga, kao, sve je u redu. Inače, kad smo se tukli, uvek sam pobeđivao. To nije istina. Uhvatio sam gušpansku kragnu i radio mu zahvate. Pišite u komentarima da sam mnogo bolje od Puzzle-a. Sljedeće pitanje. Da li si ikad prdnuo ispred svojih prijatelja i nisi priznao da si ti? Da. I to je istina. Ja mislim da znam i tačno kada. Zar nisi iznenađen? Ne, to me uopšte ne iznenađuje od njega. To je užasno. Pa sljedeće pitanje. Da li si ikad pitao Poli da izađete? Ne. I to je istina. Ne, zato što ne. Imam sljedeće pitanje. Da li ti se sviđa Poli, bliznakinja sa roze kosom? Ne. I to je istina. Pa provjeri to opet, sigurno glumi. Ne razumem sad. Sljedeće pitanje. Da li si ikad nosio žensku odeću? Ne. Mislite, donji veš ili... Da li si nosio donji veš? Da li si ikad nosio išto od ženske odeće? Suknju. Nosio je suknju i štikle. Da. I to je istina. Štikle, štikle. Štikle? U nekoj čudnoj situaciji. Svi muškarci su probali štikle. Čak i čak. A ko ih nije probao? Recite, ko nije? Puzzle, da li ti misliš da ti je Kamil najbolji prijatelj? Ne. I to je istina. E pa dosta mi je bilo s tobom. Ozbiljno, sad ću doći i zadavit ću ga. Ne, ali još uvijek ima vremena, ali da? Da, da, ima vremena. Da, mi smo u istom brodu i samo čekamo da brod potone.
Da, plovit ćemo tim brodom 10 godina. Pa da, još uvek samo časkamo, ima vremena. Da, iskupit ćemo se za to vreme. Da, iskupit ćemo se. Pazal, hvala ti puno, nemam više pitanja. A mogu li da idem? Pustite me. A hteo si da ostaneš? Ne, hoću da idem i da ja pitam pitanja. Baš se znojim, baš puno. Odvežite me. Odvežite me. Molim vas, odvežite me. Hajde da proverimo Gabi. Zašto mene? Imaš nešto da kriješ? Ne, onda dokaži. Ho, Gabi je sledeća. Pitam se da li ima dečka. A što se to tebe tiče? Ma ništa, samo pitam. Spremna sam, možete da postavite pitanja. Jesi li nervozna? Da. Okej, da počnemo sa nultim pitanjem. Da li je tvoje pravo ime Gabi? Da. I to je istina. Da li bi voljela da budeš glavni lik kampusa? Da. I to je istina. Svako bi voleo. Nisam to očekivala. Mislim da pitate bilo koga. Svako bi to hteo. Zato što zapravo cool je. Maštarenje ne može da škodi. Sledeće pitanje. Da li je istina da kradeš ideje za video od Laure? Ne, videla sam ih u predložene. Znala sam da će biti neko pitanje o... I to je istina. To nije istina. Rekla si da kopiraš videa sa njene stranice kad ih snimaš. Jesi li ti u redu? Detektor je rekao da je istina. Pa, uspela si da prevariš detektor. Dokaze u studio, odmah tražimo. Da li si se ikad družila sa nekim zbog koristi? Da. To je istina. Sa Laurom da joj krade videe. Ja se toga uopšte ne sećam. Da li si se družila sa nekim iz kampusa zbog koristi? Da. To je laž. Aha, uhvaćena si. Hajde da čujemo. Ali ja zapravo mogu da kažem i s kim. Zato što, pa, nije zapravo neko s kampusa. Desilo se inače, ne na kampusu. Ne znam zašto. Ja imam pitanje, Gabi. Čini mi se da ima neka varnica između tebe i Daka. Da li bi izašla sa Dakom? Ne, mi smo prijatelji. Ali meni si rekla drugačije. Vi odgovarate na Gabin odgovor, ali ona je rekla istinu. Da li si se pojavljivala u drugim projektima, osim kampusa? Da. To je istina. Da? Opa! Imala sam neke dodatne uloge. Mislim, čak i ako je bilo tih dodatnih uloga, svakako sam snimala. Tako da sam rekla da bih izbjegla laž. A makar si rekla istinu. Da li te Leija nervira? Ne. To je najveća laž. Oooo! Super, pa Leija trenutno nije ovde. Gabi, da li zavidiš ljudima koji su popularni od tebe? Da. I to je istina. Pa... Gabi, nemam više pitanja. Hvala. Hvala. To je bilo baš uzbudljivo. Srce mi je toliko jako pucalo. Subscribeujte se na kanal i kliknite zvonce da ne biste propustili nove epizode. I svi... Ćao svima! Say no!